prokomentarisao, sigurno nije Sloba na snimku i Sloba nema ni jedan taj snimak. Dobra će, Ivana, da. Dobra, tako je. I ja stojim iza toga da to nisam neću. Ali Kristina je rekla da ste vi to radili. Znači, postoji mogućnost da to postoji. To je bilo pre 5 godina i to je bilo, kad ste se vi to sa ovama, čiji se pogleda, to se obriše. Nikad u životu nije ostavio snimak po telefonu. Niti u njenom. Ali obrisnu, koliko ja znam. Nema šanse. Znači, ja znam da to nije, mogu sad da stavim glavu na pojem. Da sam ja... Da li na početku veze, ko laže sad? Da, ali ti biš pogledaš i obrišiš. To je bilo... Ja znam da je obrisano sve i znam da mene niko nikad nije snimao da ja... Mislim, ono, da mi nismo zajedno podeli i dogovorili. Ne, lako ja ću odgovoriti to za kanaljenje i tako dalje. Naravno, nije prijatno da tako nešto, baš mi je bilo ono, porodice, nije prijatno.